U ovom videu podelit ću sa vama nekoliko zdravih recepata za sladolede od voća bez dodatog šećera. Korišćenjem samo prirodnih sastojaka poput banana, jagoda, borovnica, manga i avokada, ovi sladoledi su osvežavajući, kremasti i puni vitamina. Idealni su za sve koji žele uživati u ukusu voća, a pritom se pobrinuti za svoje zdravlje. Hajde da krenemo!